večerašnje predstave. Tako je, prijavila sam se kao u dramsku sekciju koju vodi profesor Miloš i onda smo preko toga sam saznala za predstavu, prijavila sam se i na sreću sam dobila ulogu. Kako ti se čini gluma s obzirom na smer koji je tvoja, da kažemo, primarna delatnost? Pa ja sam uvek volila različite stvari, interesovala su me stvari koje skroz nisu povezane. Tako da sam srećna što sam dobila priliku, iako sam IT smer, da učestvujem u ovome što je mahom za audiovizualni smer. Ali to dokazuje da je gimnazija za sve nas koji nismo opredeljeni šta ćemo tačno, tako da imamo priliku da učestvujemo u čemu god poželimo. Kako je iskustvo bilo u radu na predstavi? Bilo je fino i stvarno su moji vršnjaci sa kojima sam radila divni za saradnju, tako da nije bilo problema. Prvi put učestvujem na nečem ovakvom, tako da je trema prisutna, ali nadamo se da će sve super proći.